buce, capo si migo u buce. Puro piciu peca uce, capo si migo u buce. Capo peca mezo gradi, capo voda lice gradi. Puro piciu peca uce, capo stati popu zeta. Kada zevaš ti se seti, pa na usta ruku meti. Nikad nećeš napraviti grešku ako lice nauči smešku. Ovo veći vrapci znaju, kada zoveš kaže hvala pa će opet da ti radim. Sa igrom stvari ovako stoje, dobro je ako imaju radim. Prošajem svima, dobro jutro, kako se vi pozdravljate? Dobro jutro! Kako je mnogo načina i izraza za pozdravljanje? Zdravo! Dobar dan i dobro veče! A kada se rastajete, šta onda kažete? Zbogom, laku noć, a ja uvek doviđenja do ponovog viđenja! U vrtiću nas uče da peremo ruke i da radimo bez buke. U vrtiću nas uče još i kakve su boje, šta tvoje, a šta moje. I skupove i reči, priče, pesme, šta je dobro, a šta se to ne smije. Nosimo sa sobom ova prva znanja u školu i život za buduće zvanja.